Jedan od popularnijih crtača među najmlađima. Mi govorimo o razvoju njihovih talenata, ali i o talentima nešto starijih kategorija stanovništva. Sa nama je Maja Čučić u studiju emisije za Beograd. Dobrodošli. Dobar dan. Kada govorimo dakle o najmlađima, o njihovoj ljubavi prema muzici, dakle kroz crtače oni razvijaju tu vrstu senzibiliteta, ali ono što vi činite sa njima jeste da prihvatate i onu decu koja nisu baš muzikalna. Kako ste to zaključili? Pa Pa dobro. obično sva deca koja Rekli ste žele mi u da se, pripremi. da, obično sva deca koja žele da se bave muzikom imaju neku vrstu muzikalnosti. Sad, to ona nekada nisu baš najbolji pevači. Obično kada se govori o muzikalnosti, ona se procenjuje putem pevanja, ali one imaju neke druge sposobnosti. Tu su ritmičke sposobnosti i takođe samo interesovanje koje je jedan veliki preduslov za bavljanje muzikom, barem u tim početnim Fazama. fazama, da. Kažu neke vaše kolege da zapravo svako se rodi sa mogućnošću da peva, odnosno sa sluhom, u tom smislu muzike. Jel vi delite to mišljenje ili ne? Pa svako se da, svako se rodi sa mogućnošću da, bar po mom iskustvu, da shvata muziku, da je doživljava na neki svoj način. Muzika, bez obzira na sposobnosti, ima tu moć da dopire do svakoga. I naravno, što se tiče samih muzičkih sposobnosti, tako možda najbolje to da zovemo, različite su, ali svako dete i odrasla osoba je sposobna da ostvari veliki, veliki napredak u svom radu. E sad, naravno, ne može svako da bude profesionalni pijanista, ali većina dece koja žele da se bave muzikom, to ni ne žele. Oni žele da pevaju, da sviraju muziku koja je oko njih, koju vole da slušaju. I ja u svom radu pokušavam da svakom od njih priđem u skladu sa njim samim. Individualno, da, Individualno, potpuno, potrebno, da proučim to šta je to što njemu ide najbolje. Nekoj deci bolje ide sviranje, nekoj deci bolje ide pevanje. I da to razvijam da bih ostvarila najveće moguće rezultate u odnosu na samo dete. Je li to taj drugačiji pristup koji stoji u opisu vaše delatnosti, odnosno vaše muzičke učionice, je li tako? Dakle, šta je tu drugačije i kako se ogleda vaš rad u odnosu na druge pedagoge? Pa ja sam započela studiju za učenje muzike i muzičku učionicu tako što sam baš htela da odstupim od baš to što ste rekli. Ogleda se u tome što sam pokušala da napravim jednu kombinaciju producentskog rada, svog, kompozitorskog rada koji razvijam takođe i sa decom i klasičnog učenja muzike. Tako da ono što je novo i što ja mislim da je jedinstveno u odnosu na druge ustanove koje se bave ovim radom je to što su deca sve vreme rade. Znači, oni sviraju, onda to snimaju što su svirali. Samim tim što mi, recimo, imamo te videe koji negde postoje, oni ih gledaju. To je uključivanje tih nekih novih medija i komunikacija. Isto Dakle, mislim da kad je su već na takođe. telefonu, što ne bi znali da snime muziku, jel? Pa tako je, Da, tako je. da, da. Komponovanje takođe kao veoma bitno za razvoj samog deteta i za razvoj sposobnosti, kreativnih sposobnosti, muzičkih sposobnosti, a ne samo to, nego i muzičke teorije. Mislim, ne bih želela da ovo zvuči sad da je to šala, igra, sve. To je u stvari na jedan neposredan način vrlo ozbiljan jedan pristup kojim se usvajaju ta neka znanja koja su za decu poprilično teška, pogotovo malu decu, kao što je muzička teorija. I ako dete komponuje, ono samo zapisuje ono što ono želi da bude odsvirano i ono je mnogo više motivisano. U stvari, rad na motivaciji je ono što sam ja uzela kao nešto što je najbitnije Da. I u u radu. životu uopšte. Kada Tako pogledate za ove starije posetioce koji vam dolaze, ko su starije kategorije, odnosno ko dolazi, kako uči da peva, kako to izgleda? Starije kategorije đaka su uglavnom ljudi koji su se nekada bavili muzikom, ali su prestali da se time bave ili kad su završili muzičku školu, što je eto možda još jedan znak da je tu negde su neki propusti
klasičnog obrazovanja koje služi da obrazuje profesionalne pijaniste. Mm-hmm. To je obrazovanje za profesionalne pijaniste. Mm-hmm. I ovaj, to su uglavnom đaci. To su ljudi koji su završili nižu muzičku školu, znači ne profesionalni pijanisti, mm-hmm. koji bi želeli da obnove to svoje znanje. Ili su to ljudi koji vole, ceo život vole da pevaju, mm-hmm. a nikada nisu imali hrabrosti zapravo da to razvijaju. Kada je bilo vreme, oni to nisu radili. I to je veoma zanimljivo. Ovaj, evo, baš imam jednu učenicu na klaviru koja peva i koja... Ta brzina rada kojim ona prelazi je, mislim, uslovljena na prvo mesto tom motivacijom koja je ogromna, mm-hmm. i to stvarno zvuči super. Mislim, na mom sajtu može da se čuje, recimo, nju sam baš snimala. Da, kako ona radi. Kako ona svira. Majo, šta je po vama ključno, dakle, u samoj završnici ovog razgovora za samopouzdanje dece? Pa i samopouzdanje kada su u pitanju talenti. Dakle, negde je, čini se, važno da roditelji hvale sve to što rade. Pa sad, da li sam bolje otpevala ili ne, odnosno da li je dete otpevalo bolje ili ne, ne mora se baš ovaj kritikovati uvek. Pa ja mislim da je za dete jako bitno da ono bude ohrabreno da se ispoljava, znači da se kreativno ispoljava. Znači da njegovo, i to ne samo, ovaj, to je, tu, u tome učestvuju roditelj i u tome učestvuju i nastavnik. Uh-huh. I to je jako bitno. Znači da ono bude ohrabreno, da, baš upravo to što ste rekli, nije najbitnije to. Uh-huh. Da li je dete pogrešilo jednu notu na nekom koncertu, jer takvim stavom se baš stvara kod dece otpor. Uh-huh. I dete neće napredovati više, pogotovo u tom nekom bavljenju iz hobija, neće uh-huh. napredovati više ukoliko se više pritiska. Ovaj. Da. Samo će... Na pressing se stvorit će otpor prema instrumentu i prema muzici i možda će nekada kasnije za 20 godina hteti ponovno da se bavi, ali... Mada kako kaže onaj slogan, nikad nije kasno. Naravno, ovaj napredak deteta treba pratiti. Svaki roditelj treba da prati napredak deteta i jako je bitno da pratiti detetovu motivaciju koliko se ono trudi. Mislim, jer u trenucima kada se vidi da detetovo interesovanje opada, razgovarati sa nastavnikom zbog čega se to događa. Znači da, mislim da je potrebno kao i uopšte u razvoju deteta da svi budu uključeni u sam proces ovaj, i usmeravati negde rad. Nekada se desi da neko i odustane, to je isto u redu. Probali ste, videli ste. Da. Za sam kraj, dakle, ima li planova da se održavaju još neke besplatne radionice? Vi ste na teritoriji Beograda imali jedan ciklus takvih radionica. Dalji planovi, hoće li biti takvih poduhvata? Da, bit će besplatna radionica. Inače, mi se nalazimo u Belvilu, mm-hmm. to je veoma bitno da kažem. I voljela bih samo da kažem sajt studija za učenje muzike www.majacu.com. Besplatne radionice će biti u februaru, će biti besplatna radionica prve subote u martu, prve uh-huh. subote u martu će biti besplatna radionica. Svako ko je zainteresovan mogu da vam se jave za besplatnu radionicu. Tako, potražite studiju za učenje muzike i muzička učionica i ovaj, javite se i oprobajte svoje talente. Da. Hvala puno, Majo. Hvala na podeljenim iskustvima kada u pitanju rad sa decom i nešto starijom decom.